Znaš da Novak Đoković nije išao u školu? Bio četiri razne u školi i napustio. Pa da. I ovi ga nisu, pa ima pametne roditelje. I onda ga oni nisu puštali u debilanu, nego on na kraju godine dođe i vanredno, znaš. I onda krene, on završio, on je od petog do osmog razreda nije išao u debilanu. Nego samo dođe na kraju godine, nešto bam, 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 ispolaže i kraj priče. Bravo. I onda krene on u srednju školu, sportska gimnazija. I sad došla njegova majka tamo i kao, hoće da dete, kao da naš sin na kraju godine vanredno. Kaže, ne, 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 on mora da dolazi ovde na časove. I pazi šta su rekli i Novakovi majci, ti buzdovani iz te gimnazije, kao, vi ćete da upropastite to dete, on će da bude nepismen i neuk. Znaš ti to, znaš ti to? I ona nije htela, razumiješ, nisu hteli, razumiješ. I kaže, i, a pazi šta im je ona rekla, ta, kako se, Dijana. Kaže ona njima, kaže, ako on sedne u ovu vašu drvenu klupu, kaže, od njega neće biti ništa. Kaže ona njima, razumiješ. I ona se svađala s njima, ne vredi, obuzdovani. Pa ona nudila da polaže online preko interneta. Ma ovi ne daju, brate. Mora da sedi u klupi, mora. Razumeš? I ovi nisu hteli. I oni, razumeš, i na kraju ga ispisali iz Milane, razumeš? Pametni. Pa pametni roditelji, razumeš? Zato je Nole najbolji poslu kojim se bavi, ali imao pametne roditelje. I to je, kad bi druga deca imala pametne roditelje, ko što ima Novak, i oni bi bili najbolji u nekom poslu kojim bi se bavili. Ali nemaš ti pametne roditelje, mislim, to su retki pojedinci. Tako da Nole nije išao u debilanu. Nego išao kući od pametnih ljudi, pametne, mislim, to što ga je zanimalo, razumeš? E, to je koncept školova, obrazovanja u teokratiji. Ne, u teokratiji nema školovanja, ima obrazovanje. A gde ćeš ti da se obrazuješ, izvoli, bato, široko ti polje. A ako hoćeš da voziš avion, onda moraš da dođeš tamo kod ljudi koji rade obuku za avione. Za kola ne moraš da ideš na obuku u autoškolu. Sedneš u kola, ima tamo parking veliki, pa vozi, nek te vozi otac, stric, prijatelj. No, to već mogu roditi. Za avione i ovo za hirurgiju, to moraš da odeš kod čoveka koji ima mogućnosti da te obuča.